veče! Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja se ne bavi dominantnom muzikom, ali ne možemo da ostanemo nemi na ono što se dogodilo prošle nedelje. Na jedan, rekao bih, muzički fijasko. Na frapantno snižavanje standarda i povlađivanje neukusu publike. I bit ću potpuno iskren, pa makar se to i ne dopalo politički korektnim dušebrižnicima, ko za ono može da glasa? Za ono za koje se ne zna ni šta je. Nit ono zna šta je, nit narod zna šta je. Ni tamo, ni ovamo. Može ovako, a može i onako. U stvari, može da bude šta god hoćeš, samo ako je to isplativo i ako donosi pobedu. A pobeda toga, onakvog, može samo da bude svedočanstvo potpunog, moralnog, etičkog, pa i ljudskog posrnuća, koje, nažalost, danas živimo. E pa, evo vam pobednika i evo vam pobedničke pesme. Hvala vam! Živela Srbija! Živela! Srbija, tebe čuvaju heroji ponosne, ćerke i sinovi tvoji, narod zna, narod vidi, narod čuje jedino, kome može da veruje. Putevi i tuneli kroz planine, mostovi, u tri materine Srbija ko iz pepela se diže kum na koksu u Meklarenu sad stiže a ukrali su nam zlatne godine mnogo lepše bilo nekad ratovi i sankcije zero point a od vesti koje nam je bilo groto da bacimo izdvajamo Ukrajinska prva dama Olena Zelenska i šef diplomatije Dmitro Kuleba posjetili Beograd. Šta, niste čuli? Ha, skoro da nismo ni mi. Ništa ukrajinske zastave, ništa blokade saobraćaja, pa niko bre čak ni preventivno nije uhapšen. Što je hrašo? Ti nikad ne znaju ko to može vidjet. Samo tiho, da nje bude njezgodaci. Rekonstrukcija trga Nikole Pašića poskupila za 30 miliona dinara. Zašto je poskupila? Otkud znam, nisam lud da pitam nekog pa mi razbije telefon. Ćuti bre, čekaj da se ugrade, da sagrade. Priština zabranila izvođenje pozorišne predstave knjiga o Milutinu na Kosovu. Pa, za nekoga ko hoće prijem u Savet Evrope, stolicu u Ujedinjenim nacijama, prosto za nekoga ko želi da bude prepoznat kao država, mnogo vam je, brate, frka od jedne predstave sa jednim jedinim glumcem. REM iz svog pravilnika izbacio odredbu po kojoj su televizije obavezne da imaju 20% kulturnog, dečijeg i dokumentarnog programa. A šta, Pink i Happy su to do sada imali? Preporuka REM-a televizijama sa nacionalnom frekvencijom je da same procene šta će umesto tih 20% programa, ali evo naš savet, Vučić se bavi i kulturom. Vučić rado prima decu. Dokumentarci o Vučiću su uvek sjajni, pa vi vidite sami. Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski i nova ministarka za brigu o porodici Milica Đurđević-Stamenkovski svečano otvorile vrtić koji se otvara u septembru. Čekaj, kako? Da li su prošle kroz onaj Nestorovićev vremenski portal ili... Da li može neko objašnjenje? Do svečanog otvaranja ostalo još 15 minuta. Mašine i radnici se povlače, baloni ostaju, stižu zvanice. Unutra presecanje vrpce, a ispred... Radnici čekaju da gosti odu, pa da nastave posao. Zadovoljstvo mi je što danas ovde sa vama proslavljamo Svetski dan porodice na pravi način i u pravom duhu. Sa dečijim osmehom, sa radošću, sa ljubavlju, slavimo porodicu, slavimo život, slavimo rađanje. Sada kada je vrtić svečano otvoren, radovi se nastavljaju, a deca? Najavljeno je da će zapravo u ovaj vrtić moći od septembra, ali septembar je posle izbora. Drage Nišlije, ne puštajte decu u ovaj vrtić, gradilište bre. Skele, bageri, farba, ekseri. Ima pesak, ali nije za decu. Jeste vrtić otvoren, ali ne za klince, nego za gradonačelnicu Presecačicu i Milicu Otvaračicu. Dobrodošli u 24 minuta.